Ovde i sada je jedino mesto gde se budućnost stvara. Upravo sada, hiljade ljudi postaju roditelji. Neki sa osmehom na licu. Neki sa drugim stvarima na licu. Upravo sada nastaju hiljade novih biznisa. Mnogi će uspeti. Drugi će naučiti. Upravo sada smo tu za svaki novi početak. Bilo da je nova strast ili sledeći korak. Gde god da se život dešava, naš tim je tu da sasluša, posavetuje i deluje. Upravo ovde, upravo sada.